ne znam da će Branko da pusti. Pitam ga, hoće da pusti ovako ne, pokazuje ovako. Posle ću. I da pušite ljudi. Popustili smo ga mi odavno. Direktor, radi kamera? A? Radi kamera, snima. Tu kamera. To je bitno. Šta? Šta je snimio? A ja vidio piću Pa kukaj ti ladno te zagrevalo. Pa ne, ladno. Da ide direktor, majke, te gasi mi, kako sad ja ovo da nataknem na glavu da me popravo? To je teško pitanje. Ja probošao nema. Da. Ima direktor. Brzi je bote. Kako je ovdje oto? Bol. Ne me mazi diže i si idiota jedan. Op. Čekaj, deda, ovdje malo. No može delati, tako da naučim glavu. Može delati. Ja mislim da treba da probam u 14. Ono što ti stoje, sam nisam ti ga ni dao. I da ne otpušta sve, da? Da, imam brzo. Evo je ovako, vidi ovo. Malo dok se navikli. Kao da znam šta je. Ovdje je bote, ovdje. Palim kameru. Pretpostavio sam, vidio sam ti dao mi za vodu. Ti mali stavio pin lock? Ja nisam. Evo te magli z nju po svijetu. Ja nemam isto maglini. Jebem mi familiju pičku, to dobro da ne Ti uspori malo. Ja imam puć. Ja imam puć. Ne, nije to, sam ga zaletio trako. No, ja imam puć. I onda ne magli kad staviš kažu to. Ja to nikad nisam vidio. Ali imam kuć. Magli. Ne, magli. Nije otpalo da sam letio trako. O, jebe. A, si dosadna, pustite čuknu, stavit. Ja sam joj tuklicu u glavu. Da. Bani se baš u put. Sad kad ga budu napravili, produžavamo ga još 50 metara. Ne, tamo ti je pravac, pa ti pođe se vrati sad, ima kako da stavi. Pri krivino bude nova asfalt za počinje. A i krivine za... Da. Šta ti misliš, da ovo 14 ne možeš ispraviti? Ja mislim da ne može kurat te... Ne, za tvoje uspravljanje. Možda bi mogao, pa da moj možemo spraviti. Možda bi mogao, ali To je bitnije. još jedan teg u papaj. A stanina je posebna. Nije to to. Da. Ajde. Carina je, kaže, To nema kaže, sajnu mnogo fabriku. dobro ide, nešto je muljano, rekao, sigurno. Pa šta da mu kaže, bre, budala jebote. Voda mene bole. Petoga gata. Ima 5 kila farbe, što se pota farbe. Da. Ovo je batir. On je jako star. Ako je 5000 oprema. Samo da rijem 5000, da je šta će se Šta bi jesi? Šta bi jesi za 5000 do kurca, to spovi jebe. To ne. Ladno je. Jebem ti budalu, vrnani telefon, ludi stručnjak. Kao? To je ono. Kombi stoć? Kad sam krenuo jutro... Jel dolazi stručnjak ili ne? Ne vredi. Drugoru. Vozi kombi. Kad ti rekao? Svijet još mi malo, neki šafta tu ulazi. Nije rekao da sa Danicom dolazi, treba i vrati. A devojka ona. Navodno će večeras noćas da krene i sutra, ali ide u Kosor. Bre, u... Pivac. Pa to ti je što ti rekao. U Pivac ide, bre, tamo ima ovaj da sve. Ako sam ga lepo razumio.
to bio.